Poslovi u samom gradu što se tiče gradskog zelenila takođe nisu zapostavljeni. Ovih dana sadimo lale i sadimo neke vrste prolećnog rasada koje sadamo, je vreme da se sadi. Pripremamo cvetne leje, sadimo crvenu radu, sadimo lale. Treba da nam stigne još neka količina jednog posebnog cveća, carske krune takozvane. To ćemo raditi u belom, na Belom trgu. I mislim da će to biti opet jedna lepa novina i nešto što Piroćanci zaslužuju, a mi to zaista s ljubavlju radimo i želimo da našu životnu sredinu, ovo nisu prazne priče, zaista se radujemo da utičemo na nešto što je najlepše, to je očuvanje naše životne sredine i naše okoline.